Sijana, najpre zahvalim ispred kompanije Tigar i najvišeg menadžmenta na ovoj današnjoj značajnoj poseti ministarki i Ministarstvu privrede i delegaciji koja je pratila ministarku danas. Obišli smo proizvodne pogone u kojima se proizvodi obuća 7 do 8.000 pari dnevno u tri smene. Ovakva upošljenost proizvodnih kapaciteta i ovako stabilno poslovanje nije bilo moguće uz potpunu podršku države i podršku ministarstva. Na pragu smo usvajanja UPPR-a koji će uz ovo rasterećenje dugova garantovati dobru finansijsku stabilnost. Tigar danas proizvodi 80%, realizuje 80% na inostranim i evropskim tržištima i u ovom trenutku naše poslovanje je zaista stabilno. Regionalni razvoj, naročito na jugu Srbije, na kome se mi nalazimo, predstavlja bitnu kariku za dalje poslovanje i za dalji razvoj privrede. Meni je veliko zadovoljstvo da možemo da pozdravimo ministarku privrede u Pirotu. To je značajan signal gradu Pirotu i Tigru AD da država vodi računa ovoj kompaniji. Svi znamo da bi grad bio stabilan, mora da ekonomski posluje dobro i da privreda žive u ovom gradu. Tigar je sa 1000 i više zaposlenih i tekako bitan za naš grad. Drago mi je što sam danas u Pirotu. Prvi put sam u gradu i uopšte u našoj fabrici koja, evo vidim sada, imala sam priliku, u stvari prvi put da vidim kako se pravi uopšte obuća od gume i oduševljena sam, prvo što ima dosta mlade radne snage, dosta ženske radne snage, što je stvarno bilo vrlo bitno uopšte za svaku opštinu, zato što su žene uglavnom uvek po strani i mogu jedino da konkurišu za tekstilnu industriju ili tako nešto. Ali mi je drago što sam videla da i u ovoj industriji mogu da pariraju muškim radnicima i da barabar sa njima rade na odličnoj obući koja ide za izvoz, koliko sam čula od pomoćnika, znači 80% proizvodnje ide za izvoz u inostranstvo. Pošto je Tigar u portfelju Ministarstva privrede, u našem, znači, portfelju za privatizaciju, i imali smo nekoliko praktično upita za strateškog partnera, radimo na tome. Radi se sada nov UPPR koji će biti u maju na sudu, znači bit će usvojen nov. Tako da mislimo da ćemo uskoro naći rešenje za Tigar, što je vrlo bitno za celu opštinu.